Evo nas na jednom jako lepom i zanimljivom mjestu. Danas smo, na moje veliko zadovoljstvo, kultnoj radiostanici Alternativne Srbije sa gospodinom Tomislavom Crnogorcem, jednim od osnivača ove radiostanice i borcem za istinu, šta god to značilo u Srbiji danas. Gospodin Crnogorac, hvala vam puno gostoprimstvu i dobro mi vama došli. Bolje te našao, tako da ne znam šta bi ti rekao, pomaže Bog i dobro došao, što obično kažem. Bog pomogao, da. Kažite mi, kasnije ćemo da pređemo, ali moram da ispoštujemo onaj formalni deo. Recite mi, koliko dugo već Radio Serbona postoji? Pa, sad smo onako debelo zagazili u 5. godinu, tako da je imeno 4,5 godine, tu smo najde u toj priči, ali koliko dugo ta neka ideja postoji malo duže, ali da kažemo od nekog našeg osnivanja, od te prve emisije je gostovao Danilo Tvrdišić, Goran i ja smo dugo vremena bili u Dverima i onda smo u tom nekom trenutku kad je došlo do tog raspada velikog Dveri, odlučili da ne možemo tek tako da se povučemo, nego moramo da nastavimo borbu i onda smo nastavili borbu na ovaj način. Prvo kroz jer on je radio Snaga naroda, onda nam se i to nešto nije dopalo, bilo tu malo previše te nekog jugoslovenstva i levičarenja i onda smo se odlučili za otvaranje jedne stanice da ćemo da krenemo da se bavimo istinom i istorijom na jedan drugi način. To mi sad zovemo kao alternativno, ali tako, mislim jeste alternativno, pošto kažeš postoji mainstream i postoji alternativa, tako da, ali uvijek sam volao tu alternativu, nekako nije išlo. I sad znam i zbog čega. Kad prođe to neko vreme, onda ti shvatiš da jednostavno, kad priznaš sebi da si živo u laži, ali kako vreme odmiče, što više tih novih imaš negde saznanja, u početku bude teško, to su one te porođene muke, kada krene, oseteš te neki otpor, da li krenuti, ne krenuti, pa razmišljaš možda bi mogo i bez toga da živim i tako dalje, jer ne donosi ti u nekom materijalnom smislu, niti u bilo kakvom drugom smislu koje je podrazumevajuće u sistemu u kome živiš. Ne donosi ti neki boljitak ili neko društveno priznanje ili već šta, za ljude koji tome teže, jednostavno put istine ne bih preporučio. Put istine onako je dosta onako tajnovit i ljudi koji krenu u potragu za istinu su onako prilično usamljeni. Što je opet relativno. Relativan pojam. Jer se okružiš opet ljudima koji su isto tragači za istinom i onda nisi sam u principu, ali onda te ljudi posmatraju neki drugačiji način, kao da si bolestan od nečega, nosiš neki taj virus istine i priči tebi može da košta u ovome sistemu u kojem živimo. Jer postoji ovo što je nama plasirano, znači jedna prevara opšta, znači šta god uzmeš, bilo koji deo istorije naše ili uopšte svetske istorije, vrlo lako dokazivo da je apsolutno sve obrnuto i da je prikazano na jedan drugi način koji je način da dovede do toga da sa nama i dalje može da se manipuliše lako zarad tih nekih ciljeva, tih mračnih snaga. Vidimo sad, to više nije ni teorija zavere, mi onako svako to živi i svako je već postao totalno svestan okruženja u kome živimo. Čekajte, da li su zaista svi postali svjesni? Evo, ova situacija se korona pokazuje, pošto smo mi, neka priča da je ta korona projekat koji je negdje izmišljen, bolest postoji, ali sada ne ulazimo u tu priču da nije u pitanju ta nesretna buba, nego da je to neka multikauzalna bolest. Ona nam je baš negdje pokazala da zapravo sve manje i manje ima ljudi koji žive slobodno i koji razmišljaju i koji žele u stvari da budu slobodni. Pa nije ono što nam pokazuje, to je otprilike ono što si negdje i znao, to što negdje što smo i znali, ali to je da otprilike uvijek postoji određeni broj ljudi, ti nikad ne možeš reći što kažeš kritična masa ljudi da to shvati, pa kao onda ćemo kao da krenemo u neki preporod, to se nikad neće desiti. Jer šta uopšte znači kritična masa? Zašto je potrebna kritična masa? I koja je ta kritična masa u ovome sistemu? Jer ti ako imaš ono tipa 300 ljudi, to isto možemo kroz istoriju da shvatimo, tih 300 ljudi može da zaustavi Darija i persijsku vojsku. Tako da u našem ovom slučaju možda isto treba postojiti, da li je to 300, 500, 1000, 5000 ljudi, uopšte nije bitno. Tako da nije potrebno ni Srbiji, niti bilo kome drugome za neki obrt na bolje. Nije potrebna, ne znam, neka kritična masa od 60% ljudi koji, pa ti znaš ovde da, mislim, imaš 50% ljudi koji su funkcionalno nepismeni. Ljudi koji završe osnovnu školu, koji završe srednju školu, to je sve zajedno nekih 80% ovde ljudi u Srbiji i dalje oni od toga ne idu. Među njima opet postoje oni koji, znači, ne mora to sad da znači, imaš ljude koji su završili osnovnu školu, ali ja bi pre sa njima proveo ceo dan nego što bi sa gomilom akademika, takozvanih iz Srpske akademije nauka, sa njima apsolutno ne bi popio ni onaj čaj sa kolutićima, ali sa ovima, sa osnovnom školom, verovatno bi proveo po 2-3 dana i jesam provodio. Ne, dobro, da, inteligencija i čas nemaju veze sa obrazovanjem, ali mi imamo drugi problem, imamo problem što ti funkcionalni nepismeni danas nama postoje predsjednici države, vlade, skoro svi predsjednici opštine i tako dalje sa osnovnom, najviše srednjom školom, pa onda kupuju fakultete i tako dalje. Onda to postaje mainstream i danas klinci razmišljaju što ja da učim kad mogu za €1.000 da kupim diplomu. Pa ne, sad kad smo dolazili, ti kad se mi pokupi, ja ste pokazao onu reklamu, jesi vidio onaj billboard? Da, Evropa podržava obrazovanje. Evropa podržava obrazovanje, znaš, pazi, veći vic nisam vidio, znaš, obrazovanje u šta, znaš, u šta to treba da se izmetnemo i na koji način oni to nama kreiraju i modeliraju našu, ono, kao svest i naše razmišljenje, u kom pravcu, šta da budemo, funkcionalno nepismeni, da sa nama može da manipuliše svako. Mislim, to obrazovanje mi apsolutno ne treba, evropsko. Pa, point je u tome da svaki narod, kod Srba je to nevjerovatno, naravno da ćemo verovatno u toku ovog intervjua to nekoliko puta ponoviti, jer Srbi, a manjeg naroda, a više velikih ljudi i naučnika i vojskovođa i svetih i tako dalje nije izrodio, ja mislim, jedan od ono mali broj naroda može da se pohvali time, možda čak nijedan narod ne može se pohvali time. Sad to sve zavisi sa koje strane posmatraš i koje vrednosti zastupaš. Tu sad postoji naravno polemika. Ja samo znam da jednu stvar, da nama je uvek zlo dolazilo sa zapada, u bilo kojoj formi. Da li, ako je religija, imao si one križare, morali smo se čuvamo od njih. Ako ideologija, sve ideologije su došle odande, znači, pogotovo totalitarne, komunizam, fašizam, nacizam, to nije Srbin izmislio, to znamo odakle je došlo, neoliberalizam, to nije Srbin izmislio, ali Srbi znam da se snađe u tome svemu, ali čim uđe u sve to, on prestaje da bude Srbin i to je sad ono tipa definicija šta je uopšte Srbin, i na koga mi treba da polažemo neku našu nadu za neku budućnost. Ti si rekao za ovu ekipu koja je skupljena tu, ta negativna selekcija se dešava i već dugi niz godina, da ne kažem decenija i vekova, i ovde bi sad možda neki citat, mislim, pravo je vreme da se to kaže, ali malo ljudi to zna, na suđenju Draži Mihajloviću. On je izgovorio jednu rečenicu koja ima veze s ovim. Rekao je ovim tim ustašama i kominternovcima, je rekao, lako će vama biti da pravite Srbiju sa omladinom koju smo vi vaspitali, ali vidjet ću na što će to da liči kada omladina koju vi budete vaspitavali sazre da upravlja državom. Evo, pa mi to živimo. Znači, to su bile te proročke reči Draži Mihajlovića koje mi živimo sada, tako da nema tu nikakvi zabuna. Malo pre ste spomenuli, to bi bio Srbin, otprilike definicija. Šta bi bila definicija Srbina po vama? Meni je biti Srbin, to je duhovna kategorija. To nema veze sa mestom rođenja, nema veze sa prezimenom, nema veze sa JMBG-om, krštenicom i tako dalje. To sa krštenicom bi trebalo da ima veze, ali Srbin mora da bude, ajde kažemo, posle svega treba bi da bude pravoslavan. Morao bi da bude pravoslavan. Propuštena je ta šansa kada je mogao da bude i rimokatolik i da bude muhamedanske veroispovesti. To je, mislim, prokockana je ta šansa, iako bilo je pokušaj sa te strane. Mi smo imali dosta Srba muhamedanske vere, koji su religije, koji su bili pripadnici Ravnogorskog pokreta, mislim, i bili su patriote i u Prvom svjetskom ratu i u Drugom svjetskom ratu. I danas sigurno imamo u tom korpusu našeg naroda, ima dosta ljudi koji se osjećaju te pripadnicima srpskog naroda. To je ona priča da sa njima otprilike bi mogla da se napravi neka priča, ali sa ovima koji su postali umeđu vremenu sve, samo da ne budu Srbi, a to su pogotovo Hrvati koji su okrvavili od nas, taj korpus koji se naziva Albancima, to su naši, da kažemo, kao glavni neprijatelji ovde na Balkanu i tu neće biti nikada mira, to siguran sam. Može biti samo jedan kad smo u pitanju mi. Sa ovim ostalima mislim da je moguć neki dogovor. A biti Srbin ovdje sada trenutno u Beogradu, to je u Srbiji uopšte ili na Balkanu uopšte ili u svetu, to je sad jedna ogromna privilegija koja nosi sa sobom jednu ogromnu odgovornost. Jer da je lako biti Srbin, onda bi svako bio Srbin. Jel treba da dopunim još nekako ili misliš još neko potpitanje? Ne, očekujem sad neki citat opet. Nema tu citata. Ali ovo je dobro, da je lako biti Srbin, svako je bio Srbin, da. A šta ćemo sa time da danas i Srbi koji su rođeni i po toj krštenici Srbi ne žele više da budu Srbi? Mi imamo koliko, 5-6 hiljada godišnje uzimanja tuđih pasoša i tako dalje. Imamo negdje 60-70 hiljada ljudi koji odlaze odavde se punimo pravom negde. Pa mislim da to nije ništa novo. To je bilo i ranije. Ranije su uzimali, iz različitih razloga su prelazili u rimokatolicizam ili su prelazili u... Prelazili iz neke nevolje. Najveći deo je bilo u 19. veku kad je bila glad i tako dalje. Pa i sad je nevolja. Pa dobro, opet nismo gladni. Nije baš tolika nevolja da moraš da menjaš veru nekako. Nisi fizički ugrožen. Pa znam, ali Srbi su prokuženi na svim nivoima. Biti Srbin je otprilike, to je otvoren je lovostaj, to je nikada nije ni zatvoreno. Nikad nije ni proglašen lovostaj. Nikad ni proglašen lovostaj, znači, nego jednostavno ovde hajka na Srbe traje već iha. Tako da biti deo tog naroda, stvarno kažem, opet moram da podvučem, je velika privilegija i ogromna odgovornost. To mnogo i vaših slušalaca i naših slušalaca Radio Serbone zna i osjeća i onda lako je komunicirati sa ljudima koji to tako osjećaju na isti način. Teško je to nekome objasniti koji apsolutno je ispravno svega toga i koji nema apsolutno nikakvu dodirnu tačku jer jednostavno to ne osjeća. A doći do toga da ti to osjećaš onda iziskuje stvarno veliki, da kažem, negdje trud i napor koji je... koji ne može da ne podrazumeva uzimanje obzira svega onoga što su naši velikani pre nas uradili, rekli, žrtvovali, prešli preko ili to se mora da se uzima obzir. Jer ako nemamo odnos prema tome odnosimo s jednim ogromnim poštovanjem, onda je suludo uopšte pričati o tome. Pa zar nije upravo to neka vrsta obaveze, to što ste rekli, i zar nije onda to potreba da se ide napred na jedan viši duhovni nivo? Samo to. Treba da te tera to da budeš Srbin. Samo to. Ali mi sad u ovom trenutku vidimo da je mainstream u Srba upravo obrnut, da živimo u onoj nebeskoj liturgiji svetog Vladike Nikolaja, gde on govori u šta smo se pretvorili, da je to sve više, da se prosto ne znam reći sramotno, tužno, kako god, da vidim da recimo kad spomenemo abortus svi nešto napadaju, to je pravo na abortus, pa čekaj, to je ubistvo, mislim. Zašto je tvoja želja za zabavom ili ne znam, nekim užitkom veća nego nečije pravo na život. Mi kad uzmeš bilo koji citat ili bilo koju poruku Vladike Nikolaja, totalno je primenljivo na sadašnje vreme, ali to se odnosilo na to tamo vreme koje isto ličilo na vreme apokalipse. Prvi svjetski rat je također bio vreme apokalipse i pre toga Njegoš je pisao isto vreme do apokalipse. Znači, on je isto govorio da pleme moje s tom mrtvijem spava, mislim, ali pleme, evo, nas dvojica smo primjer da i dalje dišemo, živimo i razmišljamo srpski. Tako da nisu se desile te najcrnje prognoze i najcrnji scenariju se nije desio. Koliko god se trudili naši neprijatelji koji su moćni, jer vidi, istina jeste jaka, ali je dostupna malom broju ljudi. Nije dozvoljeno tu istinu na određeni način prezentovati generacijama koje dolaze, zato što, evo, pričali smo, Evropska unija nema alternativu i ono kako nas Evropska unija obrazuje ili kreira, tako ćemo i mi da razmišljamo sutra, znači naše generacije. To je cela priča, to preuzimanje standarda, jer su oni nas okupirali svojim standardima i svojim nekim istinama, poluistinama, lažima i tako dalje. I mi to kao prihvatamo onako kao budale i sa tim kao živimo i idemo sa tim, pravimo neku priču, ali jednostavno to je nemoguće, zato što organski to nije naše. To organski nije naše i onda je osuđeno na neuspeh, u svakom slučaju. I to se odražava na taj način što ćemo ili mi da nestanemo ili ćemo da ponovo pobedimo, kao i ne znam koji put u ovih 7528 godina. Možemo li da pobedimo? To ja nemam nikakvu, nemam sumnju uopšte. Mi ćemo pobediti na kraju, nemam sumnju nikakvu. To da ćemo mi biti živi i tako dalje, to je nebitno. Da ću ja da stradam, da ćeš ti da stradaš, mi ćemo stradamo u toj borbi, apsolutno nebitno. Ja samo verujem da ćemo mi pobediti. Ja verujem u to. Danga Info je zapravo i počeo tako što, rekli smo, tražimo časne ljude. Ja se uvijek oduševim kada sretam nekog časnog čovjeka. Ali nažalost primećujem da ih je sve manje i manje. Možemo li opstati sa tako malim brojem časnih, poštenih ljudi, čestitih, pravih domaćina, ako hoćeš? Da, pa to vidiš, to si odlično rekao i primetio, jer to domaćine su ovde, to je bila prva priča, ubistvo domaćina, ubistvo porodice, katastrofa, mislim, kako bi krenuli da se bavimo time sada, znači da uđemo bukvalno kako je to sistematski rađeno, to etničko čišćenje, genocid koji se odvija nad Srbima poslednjim vekovima, mi smo i došli u to stanje. Jer ti kad pogledaš, recimo, samo od 44. 5. ajde to, ti imaš ovde narod koji je terorisan bukvalno od 1941. godine mi smo terorisani. Narod je ceo terorisan. Znači, teror. Dve pre rata terorističke organizacije sada trenutno vode Srbiju. Znači, njihovi potomci. Ustaše i kominternovci. Oni su sada na vlasti. Njihovi potomci. Dobro, nisu bili teroristi. Nisu bili jedno vreme i participanti u vlasti, ali nije bitno. Ali su u nekom trenutku bili proglašeni za terorističke organizacije. Tako da, mislim, vrlo je jasno što i jesu bili, jer su išli na rušenje režima i sistema koji su proglasili da je velikosrpski hegemonistički i tako dalje i tako dalje, i oko toga su naši zajedničko neku priču i sad imaš i ove treće teroriste UČK koji imaju svoje tamo neke predsednike i tako dalje, isto teroristička organizacija, i ove novi sa teroristi, to su ove antife, ali to je, kažem, produkt svega toga, da ne pričaš o isilovcima i tome. U svakom slučaju mi imamo problem ogroman sa tim što imamo te terorističke ideologije ovde u Srbiji, a ne postoji ona naša koja nas je držala, a to je ideja sabornosti, ideja svetosavske Srbije, ideja ovog naroda, Božjeg naroda koji pripada i Hristu i Svetome Savi, koji podrazumeva naravno i sve što se dešavalo i pre Nemanjića i pre Hrista, sve to ima neki svoj kontinuitet koji mi treba da shvatimo i da ga prihvatimo kao takav. I ne smemo da nikakve podele da radimo po tom pitanju i mislim da je to ono kao negde jedini put da dođemo do te neke sabornosti. Ima dosta ljudi koji to ovako isto razmišljaju. Ja imam veliki problem sa tim što ne pamtim imena i brojeve, tako da ja nikad neću biti istoričar i nikad neću moći ti kažem koje godine i ko je bio zaslužen za određene stvari u istoriji, ali sa druge strane postoji taj kontinuitet koji mi živimo i koji osjetimo već onako negde genetski. To nam je nekada zapisano u krvi. Sada živimo u vremenima, nažalost, evo, Patrijarh nam je pre neki dan umro, dobit ćemo novog, Bogu hvala, ali isto tako živimo u vremenima gde nam je bio Uskrs na neki način ukinut. E sad, plašim se da definitivno će nam ukinuti Božić, s obzirom da nam je i verski lider umro i na nesreću ne samo on, nego imali smo nekoliko poznatijih i da tako kažem viđenijih lidera, a to je interesantno pitanje sljedeće, zašto umiru samo pravoslavni sveštenici? To je vrlo interesantno. Bolestan je, koliko čujemo, i albanski patrijarh, grčki, čeka se i Kiril da se razboli. Pa dobro, mislim, ja mogu da prihvatim svako, ja nemam dokaze da postoji sad tu sa te strane. Ali čekaj, da je interesantno da baš u jednom kratkom roku njih 4-5 vladika i patrijarh na ovu? Vrlo interesantno, mislim, naravno da je interesantno, kako nije interesantno. Jer ja ovo posmatram sada da su bukvalno sva trojica pozvani sad u ovome trenutku Bogu na istinu. I Amfilohije, i Artemije, i Rineji. Mislim, kaže, negde oni su baš negde ključni u posljednjih, recimo, 20 i kusur godina po pitanju svega što se dešava u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. I to je jako interesantno sada, ali to je to, ajde da kažeš, Božja promisao ili Božja volja. Ako se svedemo sad na ovaj nivo, imamo sve moguće, kako se zove, razloge da sumnjamo u neku spontanost svega toga ili neki slučaj ili tako dalje, jer znamo kakva je istorija poglavara Srpske pravoslavne crkve u posljednjih 100 godina i na koje načine su sve završavali. Tako da, ja se čuo juče sa Srđanom Novakovićem, sljedeće nedelje ćemo napraviti jednu emisiju bukvalno o tome, znači u posljednjih 100 godina, o tim likvidacijama i tim nekim čudnim smrtima naših duhovnih vođa i poglavara. Da, 3 za redom su. Da. Varnava, Gavrilo Dožić i uvijek zaboravim Vičentije. Da. 3 za redom. E sad, ako sve to znamo i znamo da nam je evo sada umro patrijarh i negde drugosrbijanci već imaju svog kandidata Grigorija koji je već ukinuo bio Uskrs. Fra Grgura. I koji se biskupa... Da, Fra Grgur. On se već hvalio time da jednostavno zatvorio crkve, manastire i tako dalje. Da li to znači onda da će nam definitivno ukinuti Božić? Pa vidi, mislim, on je mnogo bolji kandidat nego ona budaletina u Crnoj Gori, onaj kako se zove već, neću ni ime da mu pominjem. Jer ti kad vidiš kada komunisti prave crkvu i kada stvaraju religiju, na šta to liči, mislim, to sećaš se ono dole, onih scena dole sa ovim, kako se zove ono uopšte, kako se zove onaj... To je sada kad nijeti Crne Gore? Ljubinke, šta je? Ne, u Crnoj Gori, ona budaletina što je trebao da vodi Crnogorsku crkvu, što su ga gurali jednom... Dedejić? Da, Dedejić, da je taj, da. Ovaj ti je, ajde kažeš, ako je onaj Dedejić, koga bi nazvao nekog smešnog lika odavde iz Srbije, pa da ga uporediš recimo sa Borisom Tadićem. Ovo je pravi kandidat, ono tipa da bude za krug dvojke, za patrijarha, onako, znaš, ono, manekinski, znaš, ono, interesantan je, Čekaj, ali te ne plašite da jednostavno ta ekipa objektivno ti je, kako da kažemo, duboka država Srbije, da su oni zapravo ti koji nam određuju upravo to, šta će nama Evropa da da se obrazujemo, šta ćemo da gledamo, čitamo. Pa pazi, pored toga što su pobili ono između 60 i 100 hiljada Srba, ono, kad su oslobađali Srbiju od Srba, nakon toga ti, ukidaju ti svece i počinješ da slaviš narodne heroje. A na stranu to što ti narodni heroji su poznati u krajevima gdje su oni, da kažeš, dejstvovali kao narodni heroji, poznati su kao najgoriji krvnici i dželati, da ne kažeš ono tipa Save Kovačeviće, Petre Vrapšine i tako dalje. Ti ovdje svaka druga fabrika ti je bila slavljena i svaka druga ulica narodnih heroja. I mi sad živimo u tom sistemu gdje otprilike više nema tih ulica, ali imamo, evo recimo sad ova mala nova, kako se zove, ministarka, je li tako? Ovo je ne znam ni čega, je ministarka ili poslanica, nemam pojma. Ona se hvali time da je ona Save Kovačevića neka, nemam pojma, šta je god ovi. Pa ti stvarno pogledaš ove žene u crnom, to ti je sve ta ekipa, Vesna Pešić, pa mislim o čemu pričamo. To su ti ljudi koji vode ovde kao politiku i upravljaju ta duboka država. Je aktualni predsjednik, on ima taj pedigree. Pa ima, pa svi su oni, pa to, pa jeste. Pa i premijerka, doduše. Pa jeste, pa da, pa je sve taj kadar. Crveni prinčevi, naslednici zapravo te crvene buržuazije koja je nekada vladala, vlada i dan danas. I ustaškog pokreta, bravo. Tačno, pa nema, to je to. Apsolutno. E sad, pitanje je, ako nam, mi sad prisustujemo o tome da, ne znam, komunalna policija upada ljudima na slavu. Znači, kao Turci nekad. Prisustujemo o tome, znači, da će nam zabraniti Božić. I sad, kada pričamo o tome, ono malo pre bilo da Srbi, obaveze biti Srbini i tako dalje. Ja sve manje ljudi vidim časni koji su spremni da su mi kažu, alo bre, za tursko vreme smo slavili, pa nećete valjda vi da nas zabranjujete, mislim, da se malo uzme ta motka u ruke, da se nešto uradi, da se kaže sram vas bilo, bilo šta. Da li je moguće da smo toliko ubijeni u pojam, da prosto nema više časti ovom narodu, da se poboli, da kaže pa moj deda je krvario za tu slavu, pradeda, čukunde, da ne bi. I sad ćeš ti da mi obrišeš, ne znam, ono, polupismeni čobanine, rezervni potpukovniče, izdeljniče vojske u kojoj si bio regularno i tako dalje, i tako dalje. I okolna ekipa. Jesmo dotle došli? Pa vidi, teške traume su Srbi prošli u proteklom veku, teške traume. Ja mislim da nijedan narod nije traumatizovan kao Srbi što su traumatizovani. Ti otprilike sigurno znaš da je i Drugi svjetski rat, ono kad je bio negde pred nekom zaključenjem, mi se sećamo od 99. i te priče da je Miloševiću bilo prećeno da će cela Srbija da izgleda kao 100. Tako je bilo njemu pokazano, znači ako se ne potpiše taj neki sporazum vezano za Kosovo. Draži to nije nikada bilo nuđeno, ali je izravnan Leskovac bio u tom nekom trenutku. Znači, ono nešto što je predstavljalo, da kažeš, negde srce industrije Srbije je izbombardovano tako da se više nikad nije oporavio Leskovac i da je dostigao, da kažem, bilo kakav stepen proizvodnje ikada te neke predratne. A na stranu to što je krenula pljačka celokupne industrije Srbije i se preseljeno gore u Sloveniju, u Hrvatsku i tako dalje, zato što će nas napasti Rusi, ili tako, pa da ne bude tu industrija, nego da bude tamo negdje stacionirana. To je strateška bila priča. U stvari, to je bila totalna deindustrializacija Srbije, pljačka, ono neviđena. To znaju ti križari kako se to radi, već su to imali iskustvo. A zašto, da će se desiti to ne možemo to da znamo, a ja verujem da će se to desiti. Ali nikada mi ne pada na pamet, i će to ikada, mi ovdje na Serboni pogotovo, to nikad nismo ni izgovorili, da za bilo što optužimo narod. To je suluda priča. Mislim, optužiti narod za nešto, zašto je inertan, zašto je ovakav, onakav. Sad svi vidimo, ono, ne znam, puštaju one snimke tamo po društvenim mrežama, kao eto vidi kako Nemci ustali Španci, ustali Italijani, ustali Englezi. Svi se bole da su prvo digli opet Srbi. Pa mislim, mi smo ratovali protiv NATO pakta u 90. godine pa do preključeno, mislim, i danas se vode drugi ratovi, to je isti taj rat samo na drugačijim metodama i načinima, tako da mi smo u konstantnom ratu, ovdje nikad nije prestao rat, od 1941. smo u ratu, nije nikad ni prestao rat ovdje u Srbiji, rat protiv Srba traje od 1941. godine i pre toga. Moram jedno pitanjice, digresije malo pre. Koliko je taj nesretni jug Srbije i zašto je on toliko na meti naših prijatelja? Spomenuli ste Leskovac, onda sad su ga ravnali u ovom bombardovanju. Što su oni toliko se navrzili na taj jug Srbije i istoknih mjesta? Oni nas potiskuju sa tih toplih mora na različite načine i sa tim vezama, sa našim toplim morima. Ti da kreneš od gubitka Soluna pa do gubitka Makedonije, to već onako negde su neka opšte poznata mesta kako je došlo do toga svega. I ta ludačka zamisao da treba da se širi Srbija i naš korpus da se širi ka zapadu. Znači, da se odričemo našeg uporišta vekovnog, hiljadugodišnjeg i da se kao okrenemo tamo negde, tamo gde sunce zalazi. Umesto da idemo tamo odakle sunce izlazi. A zapravo su nam to lepo namestili da sad u ovom trenutku nas više nema ni na zapadu. I da oni hramovi, manastiri, kulturna baština koja je nesumnjivo srpska i bila srpska sada postoje deo nekog novo izmišljenog naroda i odlično nam je u stvari namešteno. Pa cela priča je bila, zašto nije, cela jeste ideja bila i u Crnoj Gori, kako ti ne možeš da napraviš Crnogorce od nečega što ne postoji, nego možeš samo od Srba da praviš Crnogorce. Jedino Hrvata nije bilo, šta, Hrvati su živjeli nešto tamo oko Zagreba, nisi ti mogao praviš Hrvate od nekog naroda hrvatskog koji nije postojao, nego moraš od Srba da praviš Hrvate. I to su sve projekti, Bošnjake, od koga si napravio Bošnjake, šta su to oni, ima neka posebna priča, neka njihova, ne razumem. I oni su isto napravljeni od Srba, nisi ti kad pogledaš. Rumuni, pa znaš, ti sad kad kreneš, to su sad neka srpska plemena koji su vremenom pod rimskom upravom su postali Rumuni, kako su postali Bugari, kako su postali Grci, kako su postali tako dalje. I to ovako negde ovima koji su zlonamerni, naravno ovo sve zvuči kao jedna velika bajka i neki srpski romantizam ili neka naša umišljenost, ali šta da im radim, neka mislim šta god hoće, mislim, mi treba da insistiramo na tome i da se borimo za tu istinu do kraja i da nikada ne odustanemo od naše te neke ideje. Da, ono što si mi pitao šta još čini Srbina. To je zavet. Ja mislim da je zavet, kosovski zavet, da je iznad svakog ustava. Tako da bilo kakav ustav da se ovde donese ili izglasa ovde u Skupštini, ono što pravog Srbina obavezuje kosovski zavet i poruke koje imamo od naših predaka i nepristajanje na ono na što ni naši preci nisu pristali, a to je preveravanje, preumljenje i ulazak u neke druge standarde, u neke druge te aršine koji jednostavno nama ne pripadaju. Mi nismo iste pričamo. I kad pričaju o resetu, ja bih volio da se desi neki raset. Znači, mi da se vratimo rasu i rašanima, da se vratimo. To je negde naša priča, tu nam je neka osnovana. Prisustujemo danas da imamo tako na ovoj našoj alternativnoj, kasnije na mainstream sceni, imamo par interesantnih likova koji pričaju recimo o tome da smo svi bili vitezovi, da smo svi bili, ne znam, plemići i onda vidim da se klinci pecaju na to. A ja vam postavim pitanje, meni je interesantno, pa čekaj, je li bilo tu u Srbiji još nekog osim plemića, osim vitezove, je li bilo sebare, je li bilo nekih ljudi koji su radili, je li bilo kako to da... Kako da premostimo taj deo zapravo, da prestanemo da pevamo u kafani te pesme da smo bili nekada mnogo veliki, a kada treba ono što malo prepričamo, kada treba uzeti motku i nalupati nekog dripsa koji ti dođe na slavu ili koji hoće da ti otme dete ili nešto, jednostavno tu začutimo. Da, to je ono što kažu srbovanje, to. Tako je, bravo. Da. Ona, izvini, ona je sjajna kad kaže ona Majer Kursula kad uđe sa konjima u čuvenom filmu, kaže šta je bre, ura, ura, kafanija, da te vidim sutra. Pa ne, vidi, to ti je to. Ja sam se dosta dugo bavio, da ga što negde ono, menadžmentom kvaliteta po firmama. Znači, to su neke zakonitosti koje čak i ta nauka koja se zove upravljanje firmom i organizacija podrazumeva da ti u svakoj kompaniji ili svakoj firmi imaš ono 80% ljudi koji hvataju krivine, džabalebare i samo čekaju da prođe i imaš 20% ljudi oni koji guraju, znači koji nose celu tu priču čime god se ta firma bavila. I to je onako veliki uspeh ako imaš 20%. I ti u odnosu na, ti jednostavno moraš, to prihvatiš, to zdravo za gotovo, to je tako. I ti nikad nećeš da ono što Srbija treba, što je od uvek i bilo i trebalo tako da bude, znalo se da prepozna i svoga heroja, i svoga generala, i svoga vojvodu, i svoga naučnika, i svoga dobrotvora, i svoga umetnika i tako dalje. I niko se nije nešto trudio da osporava tu neku njihovu veličinu, nego su jednostavno bili prihvaćeni takvi kakvi jesu. A problem je kod ovoga puka i kod te da kažeš te neke levičarske priče koja je postavila pitanje i koja je počela se boriti protiv te kulture, tradicije, ali ne ovdje u Srbiji, nego to je krenulo sa Francuskom revolucijom pa se onda nastavilo dalje. Mi živimo bukvalno to. Da, čak ni to, mi nismo deo ni te priče bili. Ali ti kad u jednom trenutku imaš te internacionalce koji ti dolaze ovdje i prikazuju sebe kao, bili su prikazani kao neki veliki heroji, te neki Žikice, Španci i tako dalje, mislim šta ima da radi tamo. Ti ovdje sa jedne strane kao, kažeš Srbima ne smiješ da odeš da pomogneš bratskom narodu koji su Srbi, naravno, tamo u Ukrajini, taj deo, oko Slavjanska i to. Ti kao ne možeš da ideš tamo njima da pomogneš u ratu protiv onih Ustaša Ukrajinaca, a veličaš Žikicu Jovanovića Španca, pa mislim, kada ne razumijem. Da, ili Stjepana Filipovića. Stjepan Filipović, ono mu ga spomenik tamo iznad Valjevu, tamo, on gleda Valjevo, razumeš, on je čuvar Valjeva, ja ne znam, oni Valjevci kako žive sa tim, ja ne bi mogao da živim u Valjevu, da me onaj posmatra od ozga, onaj satanista, onaj zločinac, ono. Ustaški terorista, ono je. Pozdravljamo ovim putem naše drugare i prijatelje iz Valjeva, tako je, Valjevci, ne dajte se, još ste nam vi ostali kao jedan od retkih zdravih delova Srbije. Jeste, jeste, ali oni su... Jako moraju kulinarski malo da porade na neke stvari. Tako. Ne, ali pazi, oni su najviše stradali po Titom, ono. Znači, on tipa od 45 i tako dalje. Mislim, svi oni tamo, znači, čim ti vide u ličnoj karti u nekom dokumentu da si iz tog kraja, odmah kreće maltretiranje, uopšte te ne pitaju za dalje, ono. Samo vidi odakle si, ono. Ceo taj kraj. Ja sam išao tamo po tim selima, u nekom trenutku, ta groblja, to običe, ja bi ove ekskurzije slao iz Beograda, osnovne škole i to, da idu da obilaze groblja naše po Srbiji. I da čitaju natpise, ništa drugo ne treba da radi. Pa da vide kako su stradali. Znači, strado u logoru Aradu, strado u, ne znam, u logoru ovde, strado tamo na nekom bojištu. To su cela groblja, što su cele generacije izginule za slobodu ove države. Odlična ideja sa ekskurzijama, s tim što bi mi mogli malo da idemo i po Evropi i da pratimo srpske groblja. Mi imamo nekoliko tačaka za koje malo ko zna, gde su desetine i desetine hiljade Srba sahranjeni. Nažalost, ja sam recimo prošao pored jednog, nisam znao da je to srpsko groblje. Da. Zapravo, pored nekoliko kroz Evropu kad sam prolazio, ali ovo jedno je bilo 30 i nešto hiljada sahranjenih Srba, mi ne znamo, to ne do mesta. Pa to su srpske granice, tamo gde su srpska groblja, to su srpske granice. Nisam ja to rekao, to je neko rekao pametniji pre mene, ali ja sam ponavljam. Tako je, ali mi to zaboravljamo i jednostavno se trudimo, negde se i stidimo svega toga i sada kad neko kaže da ne znam da je naša granica Sveta Petka koja je u Jašiju s jedne strane, ne znam, gore grobovi u Dobruđi, grobovi do Maltene Nemačke, to sada kažu, sada bi nas gledali i gledaju nas ovi mainstreamovci kao vi ste preludaci. Srbije je samo što se vidi savala za maglovite dana. To je bila ideja, ali upuštati se u bilo kakvu raspravu ili neku polemiku sa tom autošovinističkom Srbijom je totalno besmisleno. To je jednostavno, ja recimo koliko postoji Radio Serbona, nije nam palo nikada na pamet da bilo koga od njih pozovemo, jer ja ne znam šta bi radio sa njima da ih pozovemo ovde, mislim ja taj susret ne bi mogao da zamislim uopšte. Ja te ljude apsolutno nemam ništa dodirno sa njima, mi delimo ovde isti vazduh i tako dalje, mada ja se nešto trudim u posljednje vreme da što manje odlazim do Beograda, jer mi se onako smučilo to onako kad pređem tamo onaj Brankov most. Nije mi dobro, veruj mi, daleko je to od nekog Beograda koji pamti, ne kažem i taj Beograd bio nešto posebno, ali i dalje nosio taj neki šmeh, nešto se zadržao. Nisu uspili sve da unište da kažem, postavili su te neke kafane, neka mesta okupljanja, postavili su, ajde kažete, neke, nazove institucije nacionalne, pogotovo od 90. godina je došlo do nekog malog, da kažeš, negdje procvata svega toga, jer se promenila ta tema i mogla je slobodnije da se priča na te nacionalne teme. Međutim, evo sad od ovih 2000. godina, na šta liči Beograd, znaš. Ja ne mogu samo, jer se osjećam ko da šetam po, ne znam, bilo kom evropskom gradu gde vidiš ono gomilu tih likova koji su za psihijatriju, pa onda te turiste ne mogu da gledam po Beogradu. Sigurno ću nekom da zvučim kao, kako zovu to, ima taj neki izraz, nije šovinista, nego ona je ksenofobi. Ksenofobi, da, na ovoj stranci. Apsolutno, pošto probao sam dosta vremena i preko i tako dalje, ima divnih ljudi, naravno svuda, ajde da se razumemo, znaš, ali taj sistem, ja u tom sistemu ne bih želeo da živim. Ali mi imamo sad ovde, bukvalno taj sistem reprodukovan na nas, apsolutno ne može da se primi. Može samo terorom i silom, a mi vidimo da mi živimo po terorom i silom i prisilom. Sve vreme, znaš, od ovih izvršitelja do ovih pretnji vakcinacijom, do uništavanja svega postojećeg. Evo, recimo, ovo sad konkretno možda ti zabrane ovu emisiju, jer smo suviše, da kažeš, negde pa ne bi bilo prvi put. Začačkali, prokopali, da. Naše emisije generalno su pod konstantnim blokadom, tako da nije to još sporno. Da. I moram da priznaju to negde, po meni je to negde jedinica mere vrednosti. Mislim, ako te neko ko je ozbiljan igrač napada i mrzi, onda valjda i vredi nešto, to što se radi. Ja moram postaviti jedno pitanje, pa ćemo preći neke možda malo veselije teme. Malo pre, kad ste rekli, umeli smo da prepoznamo junake i lidere. Prisustovali smo, evo ovo nisam nikog pitao, prisustovali smo situaciji da je jedan proustaški lik, predsjednik jedne antisrpske stranke, javno napada srpskog generala, i to heroja, i niko se ne uzbude. I to je meni bilo onako, moram priznam, priča šokantno. Dok smo došli da tako ti slinavci i mucavci daju sebi za pravo da pljuju po zaista srpskim vrednostima, znači to je... Pa kako niko, ali si ti uzbudio? Nisam uradio mislio, ja sad prvi put hoću da iskoristim priliku da to malo pomenem, jer mi je bilo strašno gledati na televiziji kako ona spodoba, moralna spodoba, ne ljuds, kasapi priča o tome da je taj general, ne znam, kukavice, da je bežao, da je ovo, da je ono, mislim, to su strašne stvari, to je jedan od najsvetlijih delova naše nove istorije. Ne, ali to se tad dešava, to na dnevnom nivou. To je, ja mislim, i tako i to je cela konstrukcija i taj scenario tako se odvije po toj režiji. Mislim, da ti svaki dan trpiš određene napade, i onda se ti pretvaraš u nekoga ko non-stop treba nešto da troši energiju na to da ti nešto objašnjavaš i da braniš. Umjesto da ti pređeš iz defanzivu u ofanzivu, znači, ali tebe non-stop drži u nekoj defanzivi. Mi treba da samo krenemo u ofanzivu, znači, bukvalno da ih istinom razoružamo. Medije koriste, jer medije posjeduju. Mi znači, ti si napravio medij, Bogu hvala da postojiš i da si odlučio da se i time baviš u životu, između svega ostaloga, tako. Da, nisam sigurno da bi to bila pametna. Pa nas je muka naterala. Jeste, čist inat, čisto kad vidiš da prosto iz bezobrazluka moraš nešto da uradiš. Ti nisi napriviš nekog kaprici ili bilo čega, razumiješ zašto si htio da postaneš poznat lik i da te prepoznaju ljudi i da te tapšu po ramenu, jer to apsolutno zbog toga nisi napravio i počeo i ušao u celu priču. I to je meni najmanje mi stalo do toga. Apsolutno. Tako da ono što je, da se vratim na ovo tvoje pitanje, i niko ne reaguje. Kako zamišljaš tu reakciju? Na koji način da se desi? Ko je trebao da reaguje? Pa ja imam jedan divan serijal koji se zove Košare bitka koja traje, koja je sad u pauzi pa ćemo nastaviti. I ono što je zajednička crta svim tim, ja slobodno mogu bi reći herojima i momcima s kojima smo razgovarali, je ta skromnost i negde kao da oni osjećaju to da ih se, kako da kažem, da ne žele da ih postave na ono mesto na koje treba da oni budu ti koji će se pojaviti jednom na skupštini, da ih taj narod vidi. na ono čuveno balkonu, da slavimo, ne znam, ono, futbolere i koji kakve budalašte. Jednostavno, oni su nekako i skromni i kao da se stide prosto, kao da vide u stvari da ih se narod stide. Pa ja očekujem nekakvu reakciju da neko kaže čekajte bre ljudi, dajte bre ljudi koji su istinske vrednosti, bre ljudi koji su nas branili, koji su zbog kojih ti ja sad možemo sedimo ovdje. Jer da nije bilo njih, ko zna gde bi mi bili, ovdje bi sad, ti bi sad bio u neovisnoj državi Hrvatskoj, ali tako, ja bi dole bio u nekom poluturskom pašaluku, kako se zove, preko Dunava, da nije bilo tih ljudi. I ja sad očekujem da ne, da se setimo, da neko kaže ovo što sam ja rekao, što ti vidiš, čekaj bre, ne možeš, ti si profesionalni bre, robijaš, ne možeš ti bre da blatiš jednog generala, jednog oficira, častnog čoveka, nekog koji je bre branio i tebe i mene i sve nas. Očekujem nekakvu reakciju, ne znam, neko kaže sram te bilo. Pa nije dozvoljeno. Mi smo pod okupacijom naših, ko će ti dozvoliti u zemlju okupaciju, ti slaviš ovaj... Čekaj, kako nama sad ovo dozvoljava ili brane? Ovo? Da. Pa mi ovo i dalje radimo ispod radara, ono, znaš. Još neko vreme ćemo vjerojatno moći ovo da radimo, znaš, ne znam dokle je ovo, znaš. Da, kažem, to je kritična brojka, kada pređeš 250.000, onda ti ne daju da pričaš. Pa dobro, znaš, vidiš da se mi nešto ni ne trudimo da prelazimo te brojke, niti dovodimo, kao i ti, što ne radiš, ti ne dovodiš te robijaše da ti dižu gledanost i da pričaš ono neke nebuloze i gluposti, čisto da bi se svidao nekome da bi to gledao. Obraća se određenom broju ljudi koji to može da razume i na određeni način da to shvati, prihvati, ne prihvati, nije ni bitno, ali da ima neke koristi bar od toga, znaš, što je čuo. Jer mnogo je, treba pomoći ljudima i u tom smislu da shvate da nisu sami u tim nekim razmišljanjima, a sigurno mnogo ljudi deli i tvoje razmišljanje i moje razmišljanja. Nemamo načina da se sretnemo, zato što imamo, pored COVID-a, zbog ekonomske situacije i tako dalje, mnogo ranije nama ukinuto taj, kako se zove, pravo na kretanje, ili tako? Jer ti čim nemaš para da naspeš u rezervoar benzin, ti apsolutno potpadaš po tu kategoriju da ti je ograničeno kretanje. Čekaj, da smo imali 16 godina kola i pare za benzin? Pa nismo, ali što? Pa nam nije smetalo? Pa nije nam smetalo, da. Ali opet razumiješ, ti morao da platiš negde da bi otišao iz tačke A u tačku B, mislim, to nešto je koštalo. Pa dobro, ali evo, kad si zadnji put prešao, recimo, ja sam x puta sad kad mojim klinicima kažem, pa kao, okasnili smo preko decu, obre, idete peške, mislim, što je problem, ne znam, sa Kalemegdana, ili ako hoćeš odavde se Zemuna ići peške na Banjicu, mislim, rekreacija, šta sad nije. Išlo se x puta, išlo se i kad je padao sneg. Stari smo, pa se sjećamo onog starog prevoza koji, čim padne sneg, ono prestane, pa tiše i ta snegovi bili, Bogu hvala, velike ovdje u Beogradu. Pa šta sad, preživali smo nekako ovaj. Što mora sve da bude potavan, danas smo došli u vreme da sve tražimo, da li je to ono Đole, to ono kad pevcu valjda prođe neko vreme pa mu onda sve smeta, znaš, sad nam smeta što nema pare za gorivo, pa nemaš da odeš neku elitnu kafanu, zar ne možemo sedemo negde, popijemo bebicu i tako, popet nam bude dobro. Tih 170 dinara ćemo naći valjda majka ovdje, da to došlo. Vidi, neki ne mogu, a neki možemo, znaš, tako da... Šta ti kažem, znaš, tako da i dalje postoji taj neki svet koji se skuplja na mestima gde se skupljaju i priča o starima koji pričaju. I misli da to nikada neće biti ugašeno, samo što to jednostavno nije u tom nekom, ajde kažeš, ti si sam pomenuo mainstreamu, da te kažeš da je to jedna, da postoji kod nas jedna kultura odlaska na takva mesta i da to mi kao prihvatimo da je to neka nova naša realnost i da od toga sada pravimo nešto dalje. Pre ovoga intervjua razgovarali smo o tome, o uništenju kafana. Mislim, to su neki bili prvi znakovi u kom pravcu će sve da ide, ali to nije samo ovde, ovaj slučaj bio u Srbiji, to je uređeno svuda po Evropi. Od pada Berlinskog zida, a i pre toga je krenulo sa tim, je bukvalno bilo to preumljivanje. Znači, sve ono što su ti narodi Evrope kapirali kao neku njihovu kulturu, tradiciju, došlo je do bukvalno revizije, do ono za 180 stepeni menjanja, znaš. Da ne kreneš ono tipa od tih španskih korida i ne znam, svega ono što je flamenko i tako dalje, što je bila Španija, znači sad je sasvim neka druga priča, mi treba da postanemo sada ono otvoreni za bilo kakve te neke sugestije tipa da li je to ono neka gej ideologija ili ne znam, bilo kakva druga ideologija koja je neka globalistička, kao nema veze sa Španijom. Isto tako je prošli su i Šveđani, Norvežani, tako da i oni se sada razmišljaju i kopaju po svojim arhivama da nađu te neke stare pesme, stare nošnje, staro ovo ono, jer su izgubili identitet, oni se sad bukvalno pretvaraju u nešto sasvim drugo. Šveđanin sada i Šveđanin pre 50 godina ili 100 godina apsolutno nema veze jedan s drugim. Znači, kroz to neko kuvanje žabe smo prošli mi. Mi prolazimo, ali kod nas to malo teže, zašto imamo ipak dugo pamćenje, malo duže pamćenje, imamo mnogo bogatiju tu neku kulturu ko je svestan te kulture i tradiciju, ko je svestan te tradicije. Taj ko je država, taj će da, taj održava taj plamen i taj žar koji, mi smo velika tajna, znaš, i zato se oni plaše Srba, zato što ne znaju na koji način će se ovo sve rešiti. Ima li danas pravi kafan u Beogradu? Ne znam, nemam pojma. Mislim, ja ne idem po kafanama. Nekad sam išao po kafanama dok sam bio mlađi, više ne idem po kafanama, jer mislim i taj neki sadržaj kafana, nekad su kafane služile za tam neko druženje, za razmjenu tih nekih informacija, za neki dogovor, za, da kažeš, on tipa da otvoriš dušu i da se olakšaš, da podeliš ta neka svoja iskustva. Ja mislim da sad više kafane su izgubile taj neki smisao i taj neki značaj. Sad je to pretvoreno u neku komercijalnu priču koja, ono što je tu neku dubinu duhovnosti ili duševnost ili već kako hoćeš, je to izgubljeno. Nema toga više, mislim, ti kafana nema. Ja bar ne znam. Da ti znaš za neko? Pa evo i malo pre u pripremama i sada razmišljam, pokušavam se setim, pa ja znam za neka mesta koja se nalaze van grada, koje su onako, ne mogu reći poluilegalna, nisu uopšte poznata, ali gdje dolaze ljudi koji hoće da upravo to se malo opuste, da postoje ta neka domaća atmosfera, ne znam, ono da je domaći roštilj, domaće neke stvari, gdje ništa nije fancy, da je zabranjen bilo kakve fancyjare. Ali opet, kažem, to je svedeno na, kako da kažem, na neku vrstu klubova gde prosto... Šta se desilo sa onim dobrim, starim, edukovanim pijancima s kojima smo volili da sedimo i da divanimo sve vremeno? Da, više su govorili kao kafana ne smije da trpi, ono to. Pa da, i koji su, ne samo to, nego i s kojima ste mogli da sednete, ne znam, ono su rekli malo ispred prodavnice, na primjer. Koliko god to nekome danas zvučilo skandalozno, ali to su bila ozbiljne priče s koje smo odrastali svoje vremeno, pre 30-40, možda više godina. Pa ne, pa sad je sve to postalo negdje socijalno neprihvatljivo, znaš, ti sad u ovom vrlo novom svetu, znaš, ne smiješ da zapališ cigaru, ne smiješ da popiješ, mislim, kako da sedneš posle u auto sa 0,00002% alkohola, mislim, znaš, to je ono, tipa, streljaju te odmah tu u kanalu, te ostave, mislim, završio si ono za sva vremena, ono. Tako da, ajde da kažeš ono sa te strane, sve ono što treba tebi da olakša neku priču, a da ne budeš ono rob kutije, to kaže Radovan Damjanović, ko nemojte gledati u kutije živi đavo, mislim na televizor naravno. Bukvalno sve se svodi na to da mi moramo sve vreme da stojimo, znači ljudi se teraju da budu sve vreme ispred televizora, da gledaju ono šta im se poručuje i bukvalno da to ono zombiranje. Tako da ti neki otvoreni sadržaj tipa neka druženja, treba se svedu na minimum, evo vidiš sada više ne smiješ i na slavu, više od 600 ljudi, znaš, a sve to ono ko dolazi onako etapno ono. Jedna zabrana, druga zabrana, treća zabrana. Sjeti se prve zabrane ono kad je krenulo 9. 11. koje je apsolutno lažno. To je taj borba protiv terorizma, na što je to ličilo. Prva priča je bilo uvođenje videonadzora svuda. Kontrolano, kada je vrata na aerodromima. Znaš, to je kao taj neki prvi, pa onda kreće dalje kontrola i tvojih mailova, tvojih telefona i tako dalje. Sad smo došli, da kažem, kako je to bila neka prva ili druga ili treća faza tog nekog porobljavanja čovečanstva, ovo je sad već neka, sad smo ušli u neku završnu fazu. Samo mislim da po tom planu koji su imali da je ovo, neke stvari se nisu desile baš po tom planu i da je sad, samo mi živimo taj neki ajde da kažeš, po inerciji, taj njihov plan koji onako je, ono se razbije i rastura i da oni jednostavno znaju da nemaju vremena i onda to što izgleda da je onako suviše usiljeno i histerično, to upravo jeste i usiljeno i histerično. Mislim da to više taj plan u funkciji tog nekog vremena koji više nemaju, izgubili su strpljenje, neke stvari se nisu desile kako su zamislili i sad mi je dalje. Naprimjer, pa ti se sjećaš recimo da u doba kad je krenulo ono u Siriji, oni sigurno nisu imali ove ideju da izgube u Siriji, da ISIL napravi ovaj kalifat tamo. To nije bila ideja. Bila je ideja da se napravi kalifat u Siriji. U to vreme tog kalifata u Siriji postale su neke mape koje možda si vidio, i mislim slušalci su to sigurno vidjeli, postale su neke mape da je taj kalifat obuhvatao i područja tipa Turske, pa ne znam, Grčke, Srbije, pa tamo negde do Austrije. I to su oni isto zvali kao da, sećam se tih poruka, dolazimo i kod vas. Tako da plan je postojao da se to uradi ovde. Ovo što su uradili sada sa tim pokretom tih islamista odozdo, koje zovu migrantima, je sigurno bio deo tog plana da se to desi ovde. Međutim, mislim da za to nema više, izgubili su taj zamajac. To jeste bio deo plana, ali mislim da sad ovako na ovaj način tu ih čuvaju kao neku pešadiju, ali ta neka priča o kalifatu, to je propala priča ovde u Evropi, sad trenutno. Jer mislim, Evropa se budi. Evropa se budi na neki način koji neće biti dobar ni po koga. Ako se dobro razumijem, to bi značilo da recimo ono što je dosta mojih gostiju tvrdilo da je, ne znam, Trump pozitivac, a recimo Biden negativac. Ko to kaže? Pa recimo da dosta nekih analitičara je to tvrdilo. Sad, moje pitanje je, ja negde ne vidim razliku to, da su se oni baš, evo pre neko večer se vraćamo, idemo autoputima, još uvijek ti migranti šipče prema Beogradu. Kako stvari stoje, gomilaju ih sve više i više, ali imamo te sukobe tihe koje u tih gradovima o kojima se i ne priča i niko to ne sme nešto da ne pokazuje. Imamo sukobe u Evropi, ali vidimo da taj novi svjetski poredak ne odustaje ni u jednoj varijanti. Pa ne, oni će da... Dok se ne desi, izvini, to osvajanje Rusije ili već čega, neće stati. Pa ne, pa njihova je cijela priča proizvodnje haosa, mislim, to mi znamo. Da. Jer oni proizvedu haos i onda nude rešenje, mislim, to je ceo njihov plan, mislim, to je plan širenja i stvaranja novog svjetskog poretka, da oni budu ti koji će da kao regulišu sve te, da kažeš, sporne tačke i ta žarišta koji su sami stvorili, to je onako neka jednačina po kojoj svi ko treba negde da živimo i da pristanemo na to. A to što se tiče tih vojnika koji ovdje sad slobodno šetaju po Srbiji, to definitivno jeste veliki problem i bit će problem sigurno za nas ovdje u budućnosti, koji će biti problem svima. Pa ne, Biden ili Trump, to je bilo pitanje, to. Pa ne, to je bila samo konstatacija jer nekako meni je to svejedno, meni je to jedna aždaja zla koja u Srbiji ugleda neprijateljski i potpuno mi je svejedno da te gleda okom šiptarske majke Bajdena ili ne znam tamo nekog Trumpa kako se zove jevrijskog lobiste, a da su oni smade sve to isto generalno, nema to neki vez. Hajde da vidimo da li će, ne znam, Bajden da sada sigurno će pomagati šiptarima više nego što su to do sada radili. Ali da će da, ne znam, kaže, evo ne morate da pravite ambasadu u Jerusalimu, eto, ostavite u Tel Avivu, bit će vam to dovoljno. Čisto me zanima da će to, recimo, se promenja. Pa ne, to se menja, mislim, to je igranka. Svi su oni tamo dovedeni, svi ti kongresmeni, senatori, svi su morali u nekom trenutku da potpišu da će da brane Izrael do posljednjeg čoveka, mislim, tako da, apsolutno nebitno ko je na vlasti tamo u Americi, svi su oni pod kontrolom, zna se, dole te ekipe. Izrael, inače, privatna Rothschildova država, tako da, nema tu, pare lepo funkcionišu, to je to, Amerika je, da kažeš, pešadija u toj celoj priči, vidi na šta liči taj Bliski istok, tako. Tako da ići će dalje do tog nekog zaoštravanja i sa Iranom i sa, gde god mogu da naprave haos, oni će da naprave to bez daljeg. Hoće li Biden da izazove ratove sad, pošto je Amerika šatro malo odmarala, mada su imali ove Blackwater i ove privatne firme koji su ratovale po svetu? Pa to im treba. Znači, onda ljudi onda pričaju o ratu, znači, ti onda gledaš kako će se spasiš od neposredne opasnosti, kako da sačuvaš svoju živu glavu. Ko će razmišljati o tome da li voli devojčici i dečake, da li im, ne znam, šapuće na uvo, miriše kosu, ne znam, priljubljuje se i tako dalje, uz njih i tako da, mislim, to su nastavni likovi, znači, onda više niko neće o tome da priča, pa sećamo se mi šta je bilo sa Clintonom i sa Monikom Levinski, mislim. Znači, da bi se izbjegao to, da bi, sećamo, znači, kad je bilo to najveća afera u ovalnoj kancelariji, krenulo je bombardovanje, tako beše. Da, dobro, mi smo platili zbog njegove erotske nemoći, ali dobro što... Pa li to je, kažem, skretanje, znaš, skretanje sa te teme, znaš, onda se više niko nije bavio. Da, moramo, Monika je bila punoletna, mislim, i šta da vera nije bilo, klinkica, baš, ovi preteraju se. Kažu da je Biden nosila crvenih čizmica, da je ta ekipa. Pa, a znamo ko nosi ovdje kod nas crvene cipelice. Svi do ovu nečak od ovoga ustaškog satnika koja je predsjednica vlade, ona isto ima crvene cipelice. Da li su to crvene cipelice pravljenja od kože dece ili crvene cipelice čisto da simbolika neka te vrste, Pa ništa, da, vidjet ćemo, da. Kada govorimo o tim crvenim cipelicama, da li mi se živimo u onoj zemlji čarobnjaka iz Oza, kada je potrebno samo 3 puta lupiti crvenim cipelicama i reći there is no place like home? Da, čarobnjak iz Oza je, to je odličan film, da, interesantno ko je bio zapravo čarobnjak iz Oza, onaj lik koji se krio iza zavese, ko je lik danas iza zavese koji upravlja Srbijom? Da, pa taj neki čarobnjak iz Oza. Srbijom? Da. Pa mislim, Srbijom dosta dugo upravlja se iz tipa tog nekog jednog centra, mislim. Ono što teško ovdje shvativo i prihvativo, razumiješ, da smo mi ušli u NATO pakt 45. godine, znaš, to je nismo bili direktna priča, direktno bili uključeni u to, ali ti vidiš po u nekom trenutku jeste da to svo naoružanje koje smo primili od njih i taj neki, taj jedan drugačiji oblik tog socijalizma, komunizma koji je bio sasvim drugačiji od onoga koji je bio u Sovjetskom savezu, naravno. Trebalo nešto da pokaže, to je rađena propaganda samo takva, znaš. Ja se sjećam, to si ti se vjerojatno sjećaš, i putovao si u to vreme tog SFRJ-a po tim zemljama istočnog, to jest Sovjetskog saveza, i bilo je stvarno frapantno vidjeti tu bedu i to sivilo i tipa ljudi u 3 boje, tipa brown plava, neka brown teget, već koja, ali je to sivilo, znači mi smo, ajde kažeš, sa te neke strane nama bilo dopušteno da budemo malo drugačiji, da budemo malo kao zapadniji nego što je to bilo u tom sistemu tog totalitarizma bolševičko-komunističkog, ali ispostavit će se na kraju da i taj zapadni totalitarizam nije ništa drugačiji od ovoga, znači to je samo pitanje između 2 zla koje ćeš da izabereš, a naša ona koja treba bude organska priča, neka naša organska organizacija i život po tim nekim, ajde kažeš, ili kanonima ili zakonima, jer smo ipak mi poznat kao narod koji u vreme tog mračnog srednjeg veka imao, pa da kažeš u ovom modernom jeziku, najliberalnije ili najslobodnije zakone. Mislim, nije tajna da su ljudi bežali iz Austro-Ugarske, koja je bila tamnica naroda, su bežali da bi živjeli u Srbiji, koja je tad u to vreme pokazivala, napričam recimo tipa Miloš Obrenović, Srbijano. Ipak je dosta ljudi dolazilo ovde jer su bile veće slobode. A da ne pričamo o slobodama u tom mračnom srednjem veku i feudalizmu, tipa feudalizma evropskog i feudalizma Srbije do dolazka Turaka, je li tako? Da li u Srbiji postojao zapravo mračni srednji vek ili je to opet nešto što nam zapadna historiografija nameće? Da li je bilo mračno u Srbiji nekako? Meni se deluje da je taj srednji vek u Srbiji bio najsvjetlija tačka naše istorije. Pa ja vidim samo da što ono Srbije i srednjeg veka, to su crkve i manastiri na sve strane i vidim ono šumu na sve strane, vidim jedno bogatstvo u rudnicima, vodotokovima, lovini, vidim proizvodnju, naši mačevi su bili negde najcenjeniji na zapadu, mi smo imali tu, da kažeš, industriju, pa industrija svile je uništena u Srbiji 45. godine, kada je celokupna ta industrija prebačena u Sloveniju i pokušaj da se napravi to isto u Sloveniji, međutim te svilene bube nisu mogli da žive na Triglavu i ostali su dudovi kao zapisi i dudovi su posečeni jer je radnička klasa pravila dudovaču i od toga ludela, tako da ti mu si seču dudova. Tako da, sad, to ima, šta sam htio da kažem, mi imamo mnogo stvari kojima možemo da se pohvalimo, kad bi htjeli da se hvalimo, ali ne treba da se hvalimo, samo treba da se podsjetimo ko smo i šta smo onda. Jer to bežanje od te istine, to je ono što najviše mene boli, kada u nekim susretima sa ljudima za koje misliš da to imaju kao nemaju žicu između kroz glavu im prolazi da im drži uši, nego i da razmišljaju, tako da problem je u tome da to nekako artikulišemo tu sadašnju našu stvarnost na način da ne možemo to da uradimo bez priziva istorije i priziva svega onoga što se desilo ranije. Ali nikako ne možemo bez toga. Znači, ne možemo, mi kažemo, sad sam se rodio i sad sam počeo da razmišljam, sad tako izgleda svet. To ne možemo, mislim, niti kako će izgledati sutra, ni preksutra, jer mi ipak imamo toliko duboke korene i duboku istoriju i to je najveći problem njima, jer ovde najveća vrednost je u narodu i u pamćenju. I oni se bore protiv toga, a mi ne smemo da je dozvolimo da pobede. Snimamo ovde emisiju koja će biti naravno u video formatu na Danga Info, a eto koristimo priliku da napravimo jedan audio zapis dok je on ovde i vi sad ničim izazvani prisestvujete tome, tako da to je to. Radio Serbona, radio Slobođenog Srpstva. Tako je, radio Serbona s jedne strane, a Danga Info sa druge strane i sad mu dođemo oko Žekira Štarenice. Pitanje sljedeće, to je da, moramo da se odbranimo, ali nekako mene uvijek plaši to da ne upademo malo u te defetizam, da ne želimo zapravo mi sami te evropske standarde, da želimo to što smo rekli, družići se sa ljudima iz tih istočno-evropskih zemalja, oni svi kažu, jeste, bilo je teško za vreme komunizma, bilo je strašno, upravo to tri boje, ali imali smo, ne znam, i svoju kulturu, i svoju hranu, i svoje sve, a danas je sve jednako. Ja primećujem da mi danas, malo pre smo spomenuli, u tim restoranima kad odemo ovde po Beogradu, jednostavno sve manje ima nacionalne kuhinje, sve manje ima pravih nacionalnih pića, kafe sve manje domaće ima. Da li ipak mi na kraju negde prisustujemo tome da većina ljudi kroz to kuvanje žabe žele tu Evropsku uniju, da nekako mi to deluje da smo mi u teškoj manjini, ne onih 20% što ste rekli, nego možda i 10 i 5% ludaka koji misle da treba da ostanemo to što jesmo. Pa, tamo negde, ja mislim 2000, ne znam da bi to bila neka prva, druga, treća, ali se sjećam, prvi koji to izgovorio je bio Mlađan Dinkić, koji je rekao u jednom trenutku da mi imamo, da Srbija treba da iskoristi svoje skrivene potencijale, a to su jeftina radna snaga i lepe devojke. Beograd se pretvorio u jedan veliki kurvarluk, mislim ti pogledaš i televizije su sve kurvarluk, novine su kurvarluk i svi su ušli u kurvarluk, tako da onda kad se kurvamo, onda, znaš, mi sve što radimo, radimo onako do kraja. Do kraja, punog srca, da. I onda kad se kurvamo, onda se kurvamo do kraja, znaš. Tako da ti sad imaš gomilu tih nekih, ajde kažeš, klubova gde gde normalno čovjek ne može da dođe, pod broj jedan, mislim, da bi otišao na tako neko mesto, treba biti pare, jel tako, mislim, a i da imam pare, odakle mi, znaš kako, to bi svako negde prosječan stanovnik Srbije bi to rekao, da bi ušao u tu neku priču, takozvane finansijske nezavisnosti, u stvari to je bukvalno finansijska zavisnost i ropstvo, to znači tih kredita i to neko prihvatanje da uđeš u to neko zaposlenje u te korporacije koje ovde samo sišu sokove, ovde krvotok iz Srbije, samo zbog toga su ovde, nikakvo dobro ne donose. Onda to iziskuje ti svi strani menadžeri, ti ambasadori, ti što dolaze nama, turisti i tako dalje, oni očekuju da jedan varijetit, kako se to zove, raznovrsnost, je li tako, svega i svačega onoga što ima svuda, i u Amsterdamu, i u Parizu, i u Londonu, i tako dalje. Tako da, dok god ne budemo imali, znači, i indijsku kuhinju, i afganistansku kuhinju, i kinesku kuhinju, i onu kuhinju, i ovu kuhinju, da bismo postali jedan od tih centara, je li tako, ovi neće stati. A ono što je nešto, ono naše autentično, naravno da je ideja da se pretvorimo u Indijance i one rezervate, pa odeš u rezervat, pa tamo možeš da nešto obaviš, kupiš neki tako suvenir, da pojedeš pljeskavicu koja neće biti sa 300.000 preliva, nego onako ako sede pljeskavica, tako sa tucanom paprikom i sa lukom. I kajmakom. Eto i kajmakom, naravno. Tako da oni rade na tome da, eto, približe ono što oni nama zameraju kao na ukusu, ili tako, da mi te neke ukuse njihove da prilagodimo onoj našoj ponudi i da stvaramo neke nove ukuse, neke nove proizvode koje će da te refinirane strance zadovolje, mislim, što je potpuno suludo i besmisleno, znaš, ali mislim, šta će sa ovim pokodiranim tikvama koji ništa drugo ne znaju, nego samo da kopiraju, da rade ono copy-paste što vide tamo na zapadu, pa da naprave ovde. Pa ti vidiš i da su ovi naši programi, mi nismo izmislili Velikog brata, to je došlo sa zapada. Te zadruge i to, mislim. Pa ne samo to, nego bukvalno nijednu seriju koju gledamo danas, snimaju se, nismo izmislili, sve su licence. Ne znam, jel ti pratiš uopšte našu filmsku industriju, jel to postoji ono? Pa ja se trudim, ja generalno filmove volim, mislim da dosta nam govore, sad vidimo da u nekim vremenima imali smo autore koji su najavljivali sukobe kada je to bilo nezamislivo naša domaća, a ovim svetskim da ne pričam. Pa ne znam, ovo što je kinematografija domaća je prilično loša sad u ovom trenutku, to je mi u 21. veku maltene možda jedan, dva eventualno dobro filma. Pa suština je u tom antisrpstvu jednostavno, to je... Kada pogledamo, jedina dobra serija, da tako kažem, koja je iole pristojno urađena, koja nije antisrpska, to sam hteo reći, to je Moje rodno selo. U ono vreme snimana čak prosrpska serija, ja sam bio šokiran, meni to je bilo onako vrlo, prosto neverovatno. A ovo što danas gledamo, ti mainstream filmovi, to je sramota, to je stvarno, to je negde... To je hladno, bezdušno jednostavno, čak i ti film onda se ubacuje onaj relativizam, ne znam, ono, srpska žrtva, ne znam, muslimanska žrtva, hrvatska žrtva, nema veze što ovih, to je meni bilo interesantno pitanje, kako mi je izjednačilo milion i 700.000 recimo srpskih žrtava u ratu sa recimo 2000 hrvatskih, kako je to isto? Pa doš koliko puta su nama rekli da mi moramo da zaboravimo sve to i da prestanemo pričamo o tome kako smo mi žrtve, to je mislim i Biden ono pričao, već ko neko njih je rekao. Znači da mi više dosta ovako Srba dodaju su u Srbiji zato što stalno pričaju o tome kako su oni žrtve. I da bi ti naterao Srbe da prestaju razmišljaju da su žrtve, ti moraš da ih prikažeš kao da su najveći agresori i najveći zločinci. Ispade da je Hitler i oni nacisti da su manje bili zlo po planetu od Srba. Pa šta je Nirnberg, šta je to trebalo, mesec dana, ali tako je osuđeno njih koliko, 10 ono. Ali vidi, pitanje je kako to da su recimo 3-4 kamiona isto kao recimo, kako mogu da se izjednače 3-4-5 kamiona sa ne znam žutu kuću? Jer ti na živo vadiš organe ljudima, mislim, to oni koji ne znaju, evo ja sticam u kosti znam koliko je bolno kad ti nekog ubodeš ili sečeš na živo, to su užasni bolovi. Kako možemo, kako smo došli od toga da su te stvari recimo izjednačene, da imamo, ne znam, 40 ili 200.000 srpskih žrtava i s ove strane imamo, ne znam, tipa 50 šiptara i onda kao to je sada odjedno, mi smo genocidni narod. Pa mi smo pristali na to, znaš, pristali smo na to i posle Prvog svjetskog rata smo pristali na to, znaš, da jednostavno pljunemo na sve te žrtve i da prihvatimo nešto novo i da ugradimo naše žrtve, da ugradimo to je strašno bilo, to je stvarno jezivo. Ja mogu zamisliti, samo zamisliti ti srpske oficire koji su recimo u tom trenutku saznali da se pravi nova država, do jučer, krvoloci, razumeš, koji su počinili kakve zločine po Srbiji. Znači da ćeš ti sa njima biti u onom istom stroju i još će onda ti bude nadređeni. Oni su dobili čin više, da. Eto, neka napravi neko serijal o tome, neko Bjelogrlić, razumeš, nek se prizove svesti, pa neka napravi emisiju ili neka neko napiše scenariju o nekom oficiru koji izvršava samoubistvo, razumeš, kada vidi da je u pitanju jedna ogromna izdaja od strane kralja, znaš, ili toga autoriteta, nije li bio kralj, ali je bio regent. I sad, ajde kažeš to, pa onda kažeš Drugi svjetski rat, pa zamisli one četnike razočarane, znači kad njima kralj kaže otprilike morate svi stavljati po komandu Tita, pa mislim, zamisli to je ludilo bilo. Ja bih voleo da, mislim, ne bih voleo, ali kad počneš da razmišljaš o tome koji su to lomovi bili u tom trenutku, znači ti si sve gradio na tome da ti ideš, da gineš za kralja i za otadžbinu. A kralj ti izdao. Simona. I sad tu tako možemo da nađemo tih primjera koliko hoćeš. Pomenuo su ove momke sa Košara. Znači, oni sa tim saznanjem kako su prošli posle Prvog svjetskog rata saborci, junaci, divi junaci kao što su i oni, i Paštrike, Košare i nebrojeno još mesta tu bilo po Srbiji, koji ne samo po Srbiji, nego po celoj Jugoslaviji. Ti se praviš jedan odličan serijal, ili tako, vezano za te neke određene lokalitete u Bosni i Hercegovini, ili tako? Pa radimo potpuno, gdje god je bilo, da, gdje god ima žrtava, prosto današnje vrijeme naše žrtve se minimalizuju i guraju se u stranu. Naravno. A eto, ja sam na nesreću jedan od onih Srba koji ne pamte kao zlatna ribica i odlično se sjećamo i da su nas klali, i da su nas bacili u jame, i da su nas bacili u reke, jednostavno i sramota me da se to zaboravlja. I mislim da sramota me pred mojom decom, da prosto to su sve naši preci, naše žrtve. Ja ne mogu, ovo što smo malo pričali, moji su preci s jedne strane živeli u Vojvodini gdje su morali da preživljavaju stalno uz svakodnevnu opasnost od, ne znam, Nemaca i Mađara, a sa druge strane su bili u staroj Srbiji gdje je bilo tih Turaka. I ja se zato ne slažem da je ta Turska bila demokratska zemlja u kojoj su Srbi imali sva moguća prava. Nisu, evo, da odemo dole, još uvijek su tamo prozori mali, ko puškarnici, još uvijek su vrata mala, da Turčin ne može konjem da ti uđe u kuću, da ti opogani ognjište. Još uvijek su tamo crkve Brnare gde su isto mala vrata da ti on ne bi opoganio svetinju. Tako da to su neke stvari koje, eto, ja na nesreću ili sreću pamtim. I pripadamo, eto, to kao nas dvojice tih 5 ili 10% ljudi koji to pamte. Poštujem ja tuđe kulture, ali isto tako zna se da, interesantno je da je sada veliko srpsko stradalište u ovom ratu, znači Kravice postaje sada muslimanski kult i Potočari, gde su Srbi pobijeni, ne muslimani. Da sad to postaje neko njihovo svetilište, jednostavno i uslovno rečeno priziva se da je to srpski genocid i tako dalje. Pa to je zato što imaju, znaš, mig i odobrenje sa naše strane, to je, kad kažem naše strane, mislim na našu stranu, jer naša strana, kad bi mi sproveli jednu onako tu neku kampanju istine, vrlo lako bi se saznalo možda ta jedinica, pogotovo ti što su šetali gore, šetali sa tim video VHS kamerama okolo, da bi, eto, šta, imaju neku uspomenu sa šta ratišta. Ta jedinica konkretno je bila sačinjena, koliko bilo, ne znam, 2-3 Grka, 2-3 Hrvata, nemam pojma, mislim, znaš, ono to apsolutno nema veze ni sa kakvom pričom, srpskom pričom, jer je to moralo da ode. To je moralo da ode tamo negde i da se prikaže Zapadu, da su Srbi ti krvoloci koji idu okolo i vrše genocid na muslimanima, naravno prećutkujući celu priču da su sve žene i deca na najbezbedniji, najbolji način provedeni. Ovima je isto bilo ponuđeno da se odlože oružje i da se samo da budu odvezeni na mesto gde žele. I oni su samo odbili da polože oružje i krenuli su naoružani da probijaju, to jest krenuli su naoružani kroz srpsku teritoriju. Pa mislim, šta dalje pričati, Pa oni sad mogu, dok je sveta i veka, mogu tamo da se sahranjuju i da ih na kraju bude više nego što ih ima živih. Znači, 5,5 miliona možda i bude za 100 godina, tako da nemam pojma, ili za 100 godina. Pa zato, sad ta moja pitanja, nije to defetizam, nisam ja maloveren, ja se slažem da ćemo mi u konačnom nekom obračunu da pobedimo, jer smatram da smo na strani dobra, da definitivno nismo na strani zla. I sve o što vi pričamo i o liku ove boginje ovdje pred kojim sedimo i jednostavno je neki zalog cijele te priče da smo od uvijek bili na strani svetla i na strani dobra. Međutim, ono što mene plaši kao pripadnik ovog naroda, što oko sebe gledam sve manje ljudi koji žele da prosto se sećaju, koji žele da pričaju o tome, koji žele da se sete, sticamo konstantnim otaci u našoj porodici, ne znam koliko generacija unazad jedini koji je umro u krevetu. To je kao jedan kuriozitet. Nije to moja porodica jedina, pa takve porodice po Srbima kako hoćeš. Ali meni je interesantno kad ja vidim da ti gotiviš taj Ravnogorski pokret, da ja neke potomke tih pokreta i tako dalje danas vidim kao, ne znam, drugosrbijance, kao evropejce, kao likove, pa reku, čekaj bre, tvoj djeda se borio da ti budeš Srbin. Mislim da je to nešto što treba da bude obaveza svih nas, ne samo nas dvojice, svih nas. Jednostavno, mi smo sada u defanzivi, mi sada jedino tim obrazovanjem, tim edukacijama pričamo o svemu tome, upravo ono što mi sad ovako radimo, da li uspešno ili ne, to će istorija pokazati i vreme, da jednostavno ne smemo da zaboravimo, prosto ljudi malo stave prst na čelo, upravo ovo što smo rekli, znači potočari i kravice, čekajte bili, ta ekipa je uletela na Božić, u kravice je napravljena sakra. To su strašne stvari, to se zaboravlja. Pa onda emisije koje, ja moram to spomenuti, emisije koje imamo gdje recimo čovjek dođe i priča da, na primjer, neće brat da dođe da svedoči za silovanu, zaklanu sestru iz svog nekog komoditeta. Slušam to, da, stravično. Da li smo mi, ili ne znam, sin dođe na more i treba da ide, kako se zove, na izricanje presude ubice u njegovog oca, koji isto tako stravično stradao. Kaže, ja ne mogu, moram da idem na more, ne mogu taj dan da idem u Dubrovnik da se zezam, ne mogu da idem gore da slušam u sudu. Mislim, ja sam šokiran uvijek kad tako nešto čujem. Da su mi došli do toga, to su strašne stvari. Onda, kada gledam one momke u tim serijalima, kada oni kaže, kada ih pitam, pa dobro, je li vam pomogla država, šta ste, jeste dobri nešto? Ma nije, znaš, važno da ostane živa glava i tako dalje. Onda shvatim u stvari koliko su to čestiti ljudi. Svi bi oni radili ponovo to isto. Niko nijednog sekunda ne bi se razmišljao, ej, nisam dobio posao, platio i tako dalje, ovaj dripac je dobio. Ne, svi bi oni uradili. Ja uvek kažem, ja sam zaista počašćen što sam imao priliku da upoznam te ljude. Sam imao priliku da pričam sa generalom Delićem, divnim čovekom, znači, ne znam, upoznao sam gomilu nekih divnih ljudi i pukovnika Ljubinka i... Bez obzira što se neke priče pričaju, prosto, to su neka svjetlost koju mi treba da sledimo, modernog vremena. I ja skidam kapu, uvijek sam oduševljen kada upoznam nekog od tih ljudi, zato što zaista mislim da njih nije bilo, mi danas ovdje ne bi sedeli. I mi treba da se potrudimo da to bude neka ideja vodilja, a ne neka šarena, upravo malo prije smo pričali, meni je dosta 3 boje, pa šta ako ima 3 boje, dosta mi je, neću dugine boje, ne treba mi, prosto ne nalazim se srećen u okruženju dugine boje. Jasno. Mislim, živjeli smo hiljadama godina u te 3 boje, dosta su i te 3 boje, to su 3 boje naših bogova, naših predaka. To su 3 boje koje moramo ostaviti potomcima kao zalog. I 3 boje koje nama daju smislu, koje nam u tom svetom trojstvu nas negdje zaokružuju, da tako kažem. Ne, pa znaš, ali vidi, taj problem sa tim brojem, znaš, što stalno ga ono to neko demoralisanje krene iz neke priče, nema nas dovoljno, kritičan broj, kritična masa i tako dalje, znači, ali nam se istorija uči bukvalno suprotno, da nije bitan broj, nego je bitan soj. I onda ono što, na čemu, ti ne možeš ni da pričaš o tome da ti radiš na tome da se taj soj održi, jer taj soj će biti prevlađujući u nekom trenutku koji dolazi i pitanje je samo ko će imati jači taj soj od svih tih pretendenata na, ajde da kažeš, ljudi koji će da odlučuju o tome na koji način će biti Balkan ustrojen za početak, Helm i tako dalje. Jer ono što mi opet zaboravljamo iz neke naše te gordosti i sujete je da neće se istorija završiti sa nama. To je onako suludna priča. I da te misliš ono u fazonu kad, ako se nešto ne desi za vreme neke naše generacije, naše života, da je to propast. Ne, apsolutno nije, ali bitno je ono kao, znači, kako ćeš ti svoj život da iskoristiš, na koji način. Da li ćeš da sve staviš negde na stranu i da kažeš, ako je moj narod ugrožen, ja ću gledati na sve moguće načine, odnosno na način na koji mogu da mu pomognem, ja ću da mu pomognem. I to je onako, to je Bogu ugodno. Ajde da kažem negde, da li ti tražiš neku potvrdu ili od naroda, ne, jer ti to ne radiš direktno zbog toga da bi dobio neku nagradu, jer je to opet neka gordost, je li tako? Nego to radiš jednostavno iz tog nekog saznanja i potrebe da budeš deo onoga što se zove nebeska Srbija. Moram te pitam, ali te ne plaši to što mi sad živimo u vremenima kada nam otvoreno rasturaju crkvu? Sad više ovo nije ni, kako kažem, tu više niko ne krije. Pa si ti imaš situaciju gde ti zahvaljujući Ignatiju Mediću, koga isto spomenju kao nekog od, izbačeni su Lava Justin, izbačen je Sveti Nikolaj, znači ono čemu se zasniva ova crkva, oni su tu prosto obrisali i više ti nemaš njih učenja, nemaš dela, ali tako uči se neko novo shvatanje poluekumenizma gde smo mi prijatelji sa svima, sve treba da ljubimo i tako dalje, tako dalje. Izgubilo se ono osnova naše vjere, ili jesi ili nisi. Nema tu sivih boja, nema duginih boja, znači ili nešto veruješ ili ne veruješ. Ili veruješ na toj pričasti, sad slušam razne budalaštine, nosite svoje kaščice, kupovat ćemo, delit ćemo, čekaj bre, ili ti u tom trenutku prihvataš telo i krv Hristovu, ili ne prihvataš. Ako ne prihvataš, onda se slažem, to je, ne znam, tamo neko vino i neki lebac, pa mislim. To je pitanje, znači malo to što jednostavno vidi se toliki defetizam, toliki prosto tu, mene to užasava, ne da me plaši. A možda užasava, razumiješ, a me ništa ne plaši, znaš, to jednostavno, znaš, sad jeste vreme stradanja i vreme ogromnih iskušenja, znaš, jednom sam pitao i Kalabića i mislim da tu možemo i da završimo sa tom pričom, da kad sam ga pitao šta on mislio o tom stanju u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, to je bilo još pre godinu dana, jer mislim to ovo stanje nije od juče, mislim ovo je stanje od, mi znamo kako su se kadrirali naši... Od 1929. Pa, mislim, naravno našo. I ko je mogo da upiše bogosloviju i ko je mogo uopšte da uđe u tu priču, službu i tako dalje. Znaš, s jedne strane imaš one fanariote, s druge strane jezuite, pa sad ko kome pripada, Bog te pita, ono. I on je to dobro rekao i zaključio, što može da se recimo i na ceo narod može da se preslika kao tu neku poruku, ali rekao za crkvu da je potreban samo jedan čovjek. Znači, ne treba ti armija monaha i armija sveštenika koji će da to preuzmu u nekom trenutku. Potrebno je samo jedan koji je u duhu i koji je u veri, ispravan i pravi. Tako da taj će sve da promeni. Kad će doći to vreme, ne znam. To je onako, bit će volja Božija i to u njegovim rukama. Ja nešto da, sada mi tipujemo da prognoziramo kada će se to desiti, da li se desi za 5, 10, 15, 20 ili 30 godina, apsolutno je manje bitno. A ne treba tipovati, da li treba da uradimo nešto? Pa radimo, evo ti radiš, ja radim, mi radimo nešto. Da li je to dovoljno, ne znam. Ja bih volio da bude, da radimo i više, ali mislim, znaš, koliko možemo, mi toliko radimo, tako? I treba. Dobro, što tako se desi situacija koja je sada već skoro pa iznesena da ćemo ponovo ići u katakombe? Da će doći da jednostavno da će nam se, evo pričali su malo pre korona, braneće nam se da idemo u hramove, još vidjet ćemo ko će ne biti izabran za patrijarha, koja struja će zapravo da prevagne. Pa eto, rekli smo, ako Fra Grgur dođe, mislim, nema nam druge. Pa dobro, katakombe. Pa katakombe, šta, mislim. Znači, ako sam dobro razumeo, staru Srbiju moramo da vaskrsnemo iz katakombe. Nekako poruka za kraj. A ne, ali stvarno, mislim, mi treba budemo svesni svojih grehova, mislim. Stvarno imamo grehova, mi smo grešni, bro. Mi smo ko narod grešni, ono. Mi smo naše mrtve zaboravili, mi smo naše... Pa vidi, deco nam otimaju. Ti ćeš da praviš poseban serijal i ja jedva čekam da kreneš sa tim serijalom o decubistvu, ono. Čedomorstvo ovdje u Srbiji, mislim, o čemu mi pričamo? Pa ne možeš ti da imaš tolika sagrešenja da očekuješ da će nešto onako da ti dođe onako samo po sebi, da će se desiti nešto, sutra će biti bolje. Pa neće. Dok mi ne promenimo neke naše navike, dok se ne vratimo tamo odakle smo došli ovi, to je nama treba taj reset. Da se mi resetujemo one Srbe kakvi su nekada bili, to je taj reset koji nama treba se desiti. Dobro, koja je to tačka reseta, znači koja je to reset point? Ne znam. U što se resetujemo? Šta, ne znam, ono, 903, 914, 800 neka, 700, 600, šta je? Pa, mislim, u te neke Srbe, razumiješ, koji su, ono, znali da, gde je postala ta neka duhovna vertikala, ono, znaš, gde si imao domaćina, glavu kuće, gde si imao žena, deca i tako dalje, naravno, to nikad neće biti na taj način odrađeno, ali mora da postoji ta neka duhovna vertikala sa gospodom, to mora da se prati, bez toga mi smo svi propali, mislim, mi propadamo. Postoji neka priča da su Srbi za vreme pre turske okupacije, da smo dostigli te vrh dekadentnosti i da je zato došlo do raspada srpske države. Negde vjerovatno jeste, svaka država kada dođe na taj neki nivo, onda dolazi do... I onda dolazi, kaže da je situacija u porodici bila isto kao i sada, ne znam, svakome svoju stranu. Onda da bi opstali, prosto su morali da ulaze u zadruge, te takozvane, i da bi se jednostavno jedan drugi čuvali, zato su, ne znam, ono, braća ponovo počeli da žive zajedno, da se govore i tako dalje, da se poštuju stariji. Da li nam je ovo sada što nam se migranti šetuje ponovo taj zadah islama radikalnog, da li nam je to šansa zapravo za spas? Da li nam je taj sukob ili rat ili kako hoćemo jednostavno šanse da ponovo se vratimo ono što smo bili? Pa jeste, nekad su bile, znaš, te pošasti, neke kuge, skakavci, otkud znam, ono, crvene reke, vode, kiše, vatra s nebesa i tako dalje, sad imamo ovo, mislim, uvek se pošalje, uvek Bog pošalje onoga koga treba da pošalje, razumeš, da bi te malo razdramo, prodrmo, da bi te doveo negde u red i to shvatanje. Mi smo totalno poblesavili, poludeli smo u otporu da ne želimo da shvatimo, ne želimo da prihvatimo nešto što u stvari nosimo u sebi. Znači, nećemo to da prepoznamo, znači, ono, sve ne želiš sebi da priznaš da si to, jer to nosi, kažem ti, to nosi odgovornost, znaš, a mi bi ipak da to neko drugi uradi umjesto nas, ono, znaš. I onda lakše pristaju, to je neka linija manjeg otpora, lakše pristaju na to da veruju najlepšim lažima. Kada svi veruju, onda će oni isto da svi veruju u te neke najlepše laži, nego u ono najsuroviju istinu. To je onako negde možda i ljudski, ono, to bestvo od te odgovornosti i što bi rekli Englezi hardshipa, odnosno teškog rada, znaš, na sebi i na okolini. To su ti te tri svete tečnosti iskupljenja, je li tako? Suzezno i krv. Pa, znaš, to ti je dato da se iskupiš pod broj jedan kroz znoj, znači, da radiš, ali da radiš u slavu Gospode, jel' tako? I da tu njegovu kreaciju održavaš, jel' tako? Nama je data Srbija na upravljanje da je održavamo, da bukvalno napravimo rajske vrtove ovdje, što je moguće, ali šta nam to ne dozvoljava, ko nam to ne dozvoljava? Pa naš nemar i naša ta, ajde da kažeš, taj konformizam u koji smo upali, ako to ne postoji, onda mora da postoji bar potvrda toga da to ne radimo, pa na taj način da kažemo, eto, sagrešili smo, nismo to, ali moraš da budeš iskren u tome i kroz suze da se pokaješ, tako, to je druga tečnost iskupljenja suze, tako, to je molitva. Ako ne radiš nijedno ni drugo, onda je krv, onda kad toliko sagrešiš, onda ćeš morati da računaš na to da će oko tebe ljudi da padaju ko snoplja i da ćeš kroz krv morati da iskupiš te grehove koje nisi hteo na najlakši, najbezbolniji način, to je kroz znoj. Tako da mi treba da se malo potrudimo, malo više da radimo, malo manje da filozofiramo, nego da vidimo na koji način da izlučimo, da pomognemo narodu, da li je to kroz ovo širenje istine, kroz ovake neke kontakte, kroz ako treba katakombe, da idemo ilegalu, da šta god nosi vreme pred nama, to je meni onako negdje dobro došlo. Nemam nikakav strah ni od čega, tako da na sve sam spreman. I mislim da su mnogi ljudi spremni, pogotovo ti sa, što si pomenuo si Košare, Paštrik, ti veterani, oni su ipak doživjeli neku inicijaciju koja je malom broju ljudi dostupna, tako da ono što oni znaju, to mi nikad nećemo saznati, odnosno ljudi koji nisu ni prišli blizu tome, tako da treba to tako i prihvatiti. Odakle je njihova skromnost, ona? Jer su na nekom višem nivou. Zato što su jednostavno, to što su radili, nisu radili za platu, radili su zato što su smatrali da je tako treba i misli da su svojom čašću prvenstveno pisali istoriju i to je ono što odvaja njih od, da kažem, nas ili klinaca danas. Mada ja lično verujem da i danas kada bi se desila frka, opet bi se našli klinci koji bi bili dobro časni i pošteni. Uvek će toga biti. Uvek će toga biti, u to ne sumnjam uopšte. Da li bi onda mogli za kraj da zaključimo da nam nema druge nego da se vratimo veri, jer nekako bez toga teško da ćemo da se spasimo? To sve si rekao, brate. Blagodari. Bilo mi zadovoljstvo. Također, bilo mi je posebno zadovoljstvo sedeti ovdje i razgovarati sa vama, momci, da pozdravit ćemo i našeg Tonca, zato što je ovo jedno malo, kako da kažem, jedan mali hram alternativnih medija. Odavde su mnogi dobre priče potekle, mnogi dobri ljudi su interesantni pričali, mnogo toga je moglo da se čuje, napravili ste mnoge medijske ličnosti, moramo priznamo. I to, tako da nekako ovo mu dođe... Bogu hvala, da. Ovo meni dođe kao neka mala satisfakcija, kao neko malo priznanje, kao kad došao sam da radi Serbone. Sad sam ja, da neki medijski... Da, pa dobro, pa vidi. Tako da, hvala vam puno na gostoprimstvu, nadam se da ćemo se družiti opet, pa idemo dalje. Nema nazad. Tako je, brate moje. Slava Gospodu, čuvajte Srbiju i s Bogom.